Evo, čuli smo nekoliko vrednih izlaganja, razmišljanja i doktorke Rudić i doktora Jovića. Skoro da bi bilo dovoljno ono što ste čuli, pogotovo doktora Jovića, jer je to bilo gledište hrišćanstva, istinskog hrišćanstva, ali hrišćanstvo je idealna religija. Hristos je nedostižan ideal, a treba da bude stalno ideal. I upravo je s te strane u pravu doktor Jović kad je spomenuo treba se vraćati na Evanđelje, treba se vraćati na ono što je govorio. 2000 godina se raspravlja pitanje muškarca i žene. Ja bih tri teme voleo da dodirnem i da dodirnem, a to je ja uvek razvučem, pa onda budem previše dosadan i brbljiv. Jedna tema je nepojavno podcenjivanje žene kroz vekove. Trebalo bi tražiti primere da nije tako, a ima primera, stara Grčka, Demosten, znate ga svi, to je bio 4. vek pre Hrista, govori o tri tipa žene. Jedna je hetera, dakle to su učene žene bile, druge, sad kakav je prevod sa grčkog ne znam, nazvao je cure. Cure. I treća, žena koja rađa. To je toliko aktualno sve i danas. Dakle, imate učene žene, tako ima i koma, da li Molijerov ili koji, učene žene, koje naravno treba da budu učene. Ali te hetere, bile su i one ljubavnice po nekih velikih i filozofa i državnika. Nije baš da su bile polno, frigidne ili lezbejke, možda je bilo i takvih. Uvek je to bilo, to nemojmo mnogo sumnjati, i homoseksualizma i lezbejstva, uvek je bilo. Cure su takozvane lake žene, jer da kojih je takođe uvek bilo, i žene koje rađaju. Pa sad, da bi to moglo u jednoj ženi da bude i učena žena, i cura, i majka koja rađa, teško. To bi bio neki opet ideal. Vidite, on je to delio i to mi i danas delimo dobrim delom. Iako je emancipacija žena, koju pozdravljamo naravno, ipak ima težnju, doktor Jović je to govorio lepo, težnju da u toj ženi bude i muškarac i obratno. Ali mišljenja velikih ljudi, Platon je smatrao da su žene površne, šta je još naveo, veliki Platon, površne, praznikave, lako se naljute. A muškarci koji postupaju, to je sve Platon, muškarci koji postupaju u životu kukavički, rodit će se ponovo kao žene. Platon. Uvek sam mislio da je Platon na mala vrata ušao u hrišćanstvo, naročito pravoslavno. Rimokatolicizam, protestantizam, možda su malo preterali sa Aristotelom, a imamo tri najveća filozofa, ali ne zaboravimo nikad te presokratičare. Svi znaju Sokrata, Platona, Aristotela, ali gde je Heraklit, gde su niz velikih. Tako da ova Evropa treba uvek da gleda kroz prste Grčku. Nikako da je kažnjava bilo čime. Ta stara Grčka je dovoljna, to nisu tih Grci, naravno. Ali kako se narodi menjaju kroz istoriju, ne znam. Niti su Englezi, oni koji su bili u vreme Cromwellove revolucije,
niti su Grci ono što su bili stari Grci, ali kad kažemo stari Grci, pa to je bilo i običnog sveta, i prostog sveta, naravno. Ali eto, čovek voli da gleda elitu. Berđajev kaže, hrišćanstvo je aristokratska religija. S punim pravom. Pazite da ne pobrkate šta se pod aristokratijom podrazumeva. Sažaljenje, opraštanje, to je aristokratizam. A plebejstvo je zavist i uvreda. Berđajev. Eto Platon. Zapazite, Platon nije bio ženjen. U to vreme stare Grčke i kad su živjeli Sokrat, Platon, Aristotel, vrlo su cenjeni bili lepi mladići. Ne kaže se da su to bili, bili su vrlo prisni odnosi. I Sokratovi, koji je uglavnom muškarcima govorio ono što je govorio, idući ulicom, to je isto jako lepo bilo. Platon slušao od Sokrata. Aristotel je bio vrlo smeo. Nije baš mnogo bio siguran i da ima besmrtnosti. Bio je siguran u tvorca, da ima tvorca, ali sve drugo, besmrtnost ljudske duše. A vidite, Zapad je dosta rano prihvatio Aristotela, naravno i Platona, kad je reč o velikim ljudima Zapada. Ali, u prvom redu je Aristotel. A pravoslavlje prima Platona, koji je naravno bio genijalan kao filozof, ali čujete šta kaže, pa onda veruje u reinkarnacije, kad je ovo rekao. Kukavički muškarci rodit će se kao žene. Platonska ljubav čuvena, znaju svi hrišćani, ona nije došla od Hrista, niti je došla iz hrišćanskih svetitelja, nego od Platona. A platonska ljubav ne mora da bude polna ljubav. E to nije do kraja razjašnjeno. Platonska ljubav je mogla biti, verovatno je bila, između dva muškarca bez ikakvih polnih odnosa. Ja sam u svom dugom životu video samo nekoliko homoseksualaca koji ništa nisu imali polno, a bili veliki prijatelji. To i ostali, nisu žene igrale nikakvu ulogu. Dakle, može, ni baš da ne može. A kako je bilo u staroj Grčkoj, ne znamo dovoljno, verovatno je jedno i drugo bilo. Tek platonska ljubav je u hrišćanstvu ostala kao idealna ljubav. Pa mladić ima, ne znam, 14 godina, ona ima 13 godina, pa neka faza, to je sad, nažalost, i više nije, ali u moje vreme još i bila, to je bila platonska ljubav, brate. I to je umelo da traje godinu, dve, tri, muško-žensko. Vidite, ni doktorka Rudić, ni doktor Jović nisu pomenuli patrijarhat. A to je bitna stvar. Sve ovo što se loše dešavalo sa ženama kroz vekove je bila posledica patrijarhata. I vi znate da ja o tome volim često da govorim, nikako ne negirajući dobre osobine patrijarhata, kako da ne, kad je i crkva i država bili u relativno dobrom odnosu, čak ponekad i takozvanom simfonijskom odnosu, i u Vizantiji i u Rusiji, nisu to dugi periodi bili, ne treba preterivati. Češći su periodi bili kad su patrijarsi i u Vizantiji i u Rusiji loše prolazili. Naročito u Vizantiji patrijarh imao da sluša cara, a koga nije slušao, bio je prognan, a ponekad je loše završio život. Crkva i država nikad nisu bili u nekom preteranom, idealnom, dobrom odnosu. Ovo su bili retki primeri. Ja volim da kažem da su uvek bili u klinču. Nekad jačem, nekad slabijem. Sad
Da, od Francuske revolucije, ko što znate, crkva i država su odvojeni. I sada imate pola Evrope, malte ne, bio sam, živeo sam tamo. Naravno, govorimo o školovanim ljudima, od kojih su neki da treba da se odvoji crkva od države, tačka radi, niko ti neće dirati ništa. Tebe kao verujućeg čoveka radi onaj posao koji si završio, budi korektan u tome. Drugi kažu, ne može postojati država bez crkve, ni crkva bez države. Skloni sam tom drugom gledanju. Buda, vi znate koliko ja cenim Budu, više kao filozofa nego kao religioznog predvodnika. Čitao sam te Budine govore, ostavio sam na fakultetu 4 knjige, daj Bože da to uopšte neko otvorio, na nemačkom jeziku Budini govori. I jedna nit, a prenosilo se dugo usmeno, kao i druge religije u ostalom. Nikad Hristos nije rekao, idi ti pišite ovo što govori. Naravno da je dobro što je napisano i što imamo 4 evanđelja, a apokrifnih preko 200. To je već dosta opasno, ali čitao sam, naravno, evo čak i naši zbornici na fakultetu objavljuju po nešto što je lepo, po neko apokrifno evanđelje, 3/4, malo na pamet govorim, čitao sam ta apokrifna, ne svih 200, apokrifna evanđelja imaju 3/4 otprilike onoga što stoji u normalnim zvaničnim evanđeljima, a 1/4 da je Hristos govorio vrlo neobične stvari, neću da vam to govorim. E, to je gnostički, kaže se, oni koji su proučavali i gnostičare i hrišćanstvo, to je gnostika. Pa to je najveća jeres svetska, uvek bila. Ne, sad to sekte i sve ostalo. Gnostika. Ne negiraju gnostičari Boga, Bože sačuve, ali znanje, pamet, um, malo preovlađuje nad verom. E, vidite, opet ono, kako ujediniti. Budite mudri kao zmije i bezvrženi kao golubi. I neću da vam peti put ponavljam reči patrijarha Pavla. Molim vas, nađite te reči. Ima čak i u mojoj knjizi koja se zove Budite mudri kao zmije. Nikad nisam našao nešto dublje i tačnije. Dakle, jedno i drugo, jednom reči, nema negiranja uma nikako. Kaže patrijar Pavle, negujte neprekidno negujte um. Ali pazite, um je hladan, ipak je to malo citiram, um je hladan, a dobrota slepa. Pazite da um ne pređe u zloću, a dobrota u glupost. A još ima tu po nešto što je rekao. Buda, veliki filozof po mome mišljenju, nije dobro govorio ženama. To je bio patrijarhat. E sad opet se na to vraćam, vi znate, izvinite za one koji me slušaju mnogo puta, da ja o tome volim stalno da govorim. To je bio patrijarhat. Pitao sam profesora Pušića, izvinite, i to sam vam pričao. Profesor Pušić, ko što znate, je Srbin pravoslavne vere, a bio je 5 godina u Kini, oženio kineskinju, 2 sina ima, odlično sve ide, žena naučila srpski, predaje i lektor je u isto vreme. Profesore Pušiću, Kina je jako stara, on kaže blizu 9000 godina. Ipak poznaje tu Kinu. Kina stara. Kako je bilo u staroj Kini sa odnosima muškarca i žene? Kaže, nikad se nije pominjalo da se rodilo žensko dete. U staroj Kini, velika Kina, s kulturom veliko. Religija malo je čudna i to nije baš tako kao u Indiji, na primer.
Lao Tse, naravno, ali to je isto pod znakom pitanja. To je već Dušan Pajin, veliki znalac azijskih religija, govorio, verovatno je postojao neko koji se nazvao Lao Tse, ali šta je od njega ostalo, koliko je prepravljano, koliko je dodavano, ali veliki. Čitao ja, naravno i vi ste čitali, to je na srpskom odavno prevedeno. Moj dragi prijatelj Svetozar Brkić, ne treba ga zaboraviti, prevodilac sa engleskog, pesnik, eseista, krasan. Osnivač katedre za engleski jezik u Skoplju, jako je voleo Makedoniju, Srbin, inače pravoslavne vere, religiozan, umereno, ali religiozan. Dobro, on je prevodio Lao Tsea, to je, nije religija, to je opet filozofija vezana za religiju, trebalo bi malo bolje odeliti filozofiju u religiju, naravno veliki filozofi kroz vekove bili su najčešće religiozni. Pa i u 20. veku Karl Jaspers, moj dragi psihijatar, pisao sam pogovor za drugo izdanje psihopatologije, to treba psihijatri svi da imaju tu knjigu, aktuelna, iako je to davno pisao, on je psihijatar. Imao ženu jevrejku, na vreme se sklonio iz Nemačke, sreću Božju imao, sklonio se, otišao u Švajcarsku, i pošto se filozofijom bavio pored psihijatrije, on je postao profesor filozofije u Bazelu i pisao jako dobre knjige po mom mišljenju, iako nisam filozof pa da procenjujem. Umereno religiozan, ne baš mnogo, nije teo čak ni protestantsko opelo, malo previše, protestant je bio, ništa nije govorio protiv ni protestantizma, ni rimokatolicizma, to je bio filozofska vera, tako mu se zove jedna knjiga. Filozofska vera, to je dobro. Koliko samo oblika ima vera ili je naša, ljudska, uopšte. Dakle, ni Buda ni o ženi govorio dobro. A ipak, dosta brzo, posle Budine smrti, bar tako važi, stvorio se monaški muški i ženski red. Zamislite to. Kad su u hrišćanstvu pojavile monahinje, ne znam tačno, monasi, naravno, svetitelji hrišćanski, egipatski pustinožitelji, nikad ne zaboraviti, sveti Antonije veliki, Vasilije veliki, Pahome i tako dalje. Neko je pisao, neko i nije pisao, pitanje je Antonije veliki, zada nije ništa pisao, ali su odlazili kod njega, Atanasije veliki, odlazili i slušali ga šta je govorio. Aha, reč i slovo, ste videli. Uvek je reč važnija od slova, a slovo je prilično već od 19. 20. veka negde počelo da bude prednost. Naravno, ko će negirati čitanje i slovo? Reč, Božja reč. Hristova reč je bila bitna. Ali dobro, veliki svetitelji bili, danas bi rekli, intelektualci. Vasilije veliki, Grigorije bogoslov. E pa sad da vam ne čitam. Grigorije bogoslov, pa ste, to je 4. vek. Hvali ženu na sva usta. I grdi muškarce koji se ponašaju, a uzima čednost kao primer. 4. vek, jedan od najvećih hrišćanskih svetitelja, prevođeni kod nas, jedan od svetih jerarha, sveti Jovan Zlatoust, Atanasije Vasilije Velike, govori o ženi, mogao sam i pročitati, govori o ženi jako lepo, kaže: čednost muškarci nikad nisu mnogo cenili, a od žene tražili čednost, naravno, jer da, uporno. Pa vi znate, ima zapisano da je početkom 20. veka neverna srpska žena
išla u džak sa kamenjem u reku. Zapisano. Dakle, ovo je bilo u četvrtom veku, kada Sveti Grigorije kaže, on ne kaže ništa da ne treba biti čedan pre ulaska u brak, ali to i ne naglašava nešto. Samo kaže o muškarcima koji teško da su bili čedni i naravno ono nekada kad su imali 20 godina. Eto, to je bilo doba, pa se ja nemam, ko što znate, nikakvu nostalgiju veliku za patrijarhatom. Trebalo bi, pisao sam, ali nisam se usudio da to govorim, niti da čitam, niti da objavim šta je pozitivno, a šta negativno u srpskom konzervativnom pravoslavlju. Mnogo stvari je pozitivni bilo, već sam rekao, a onda je bilo mnogo negativno, ne samo sa ženom. Robovi, pomenuli ste lepo roba, robovi. Hrišćanstvo je oslobodilo, vidite Grčka koju ja hvalim, stara Grčka. Robova bilo, nema šale. Hrišćanstvo je oslobodilo čoveka robovanja, a opet je ostalo sve do današnjeg dana, kako nema, imate danas robova koliko hoćete, žene, žensko roblje. Nešto je to, tu me jedan naš vrlo poznati novinar, ne moram da mu kažem ime i prezime, vodio je spoljnu rubriku politike u penzije, govorio je, Vladeta, uvek je bilo bogatih i siromašnih, pa je onda pričao mi dosta ubedljivo, pa dobro, da neke sam i ja znao, ali on mi je bio ubedljiv kad je rekao nikad se to rešiti neće, uvek, od početka sveta i veka je bilo bogati i siromašnih. Doktor Jović je divno pomenuo ove talente, to je sjajno. Uvek iznova, čitajte Evanđelje, nemojte da vam govorim, ja čitam svaki dan, kratko naravno, po nešto pročitam, čitajte. Jedan dobija, ne znam koliko talenta, 4, 3. Drugi je 2, treći 1. I taj jedan zakopa taj talent, nemojte. Svi imamo, svi dobijamo neki talent. Neko više, neko manje. Eto vam, bogati siromašni. Ali bogati duhom. Bogati duhom. Sad me skoro neko pitao na jednoj tribini, nasamo me pitao, doktore Jerotiću, imali milijardera na svetu koji su religiozni. Odno sam rekao ima. Iako baš ne znam koji, ali sam uveren da ima. Naravno mali broj. To je u Americi. I ima. Što ne bi bilo? Pa Hristos nije osuđivao. Jeste siromašni, ali siromašni duhom to nije isto. I dobro, siromašne je, vidite, prvi socijalista, to su socijalisti pronašli, prvi socijalista ili komunista u svetu bio je Hristos po učenjima školovanih marksista. Ne, nije osuđivo, ali bogati, sad onaj prevod nije baš najbolji, jel da, sa Kamilom? Da, ko što znate, to je šteta. Nije dobra taj prevod, teže ući je Carstvo nebesko, nego proći kroz, dobro, drugčije malo. Prevodi su jako opasni, ali to protestanti vole, stalno menjaju nekako, stalno novi prevodi, pa hebrejski, pa aramejski. Ova jadna Sirija, baš me duša boli. Pa to je prva hrišćanska zemlja sveta, pa to je manastira i crkava, koliko hoćete bilo, od početka. Aramejski jezik se samo tamo održao. Naravno, sam u jednom delu Sirije. Eto šta je čovek. Dakle, imamo i pozitivna mišljenja. Eto, Sveti Grigorije Bogoslov. Gandhi, čekajte, Gandhi, to je kraće, ovo je malo dugačko ovo, sa Grigorijem Bogoslovim. Da nije muškarac u svojoj slepoj sebičnosti skršio ženinu dušu i da ona nije podlegla uživanjima,
svetu bi pokazala beskrajnu snagu skrivenu u sebi. Pa vi znate da ja Gandija neprekidno na retko koje predavanje prođe. Pa to je poslednji veliki političar u 20. veku, koji tako reći bez kapi krvi istero Engleze. Uvek duboko religiozan, indus, reinkarnacije. Šta da radimo, to je teško pitanje. Pisao sam zašto hrišćani ne treba da veruju reinkarnacije, ali milijarde ljudi veruju reinkarnacije, što da radimo, nedovoljno za usavršavanje čoveka, ali ideja spasenja nema u hinduizmu i budizmu. I onda čemu hiljade reinkarnacija? Pitao sam na ovim svetskim kongresima psihoterapeuta, gde sam Bogu hvala mogao da idem, Titova Jugoslavija, nikad je nisam hvalio, ali išli smo. Išli smo, Boga mi, bolnica plaćala sve. I put je plaćala, i dnevnice plaćala. U Norveškoj, to je bilo divno, u Oslu, tu sam sretao možda najviše hindusa i budista, psihoterapeuta. To je bio svetski psihoterapeutski kongres. I s njima razgovarao, pa rekao, dobro, vi znate, umereno religiozni bili jedan i drugi, ne baš mnogo, jer vi znate da ideja spasenja je judeo-hrišćanska ideja, a nije indijska. Nema ideje spasenja u Indiji. A Buda, veliki filozof, kaže, život je patnja, jad i muka. Pa to i hrišćani kažu. Kako da ne? Vidite vaskrsenje Hristovo. Ogromno se traži od čoveka. Ako Hristos ne usta, znate svi to i ponavljali smo, apostol Pavle kaže, u zalud propoved naša i vera vaša. Verovanje u vaskrsenje Hristovo na temelj počiva na tome. Novi Adam, onda i mi vaskrsavamo. Inače, posle smrti je veliko pitanje. Ovi rešavaju sa reinkarnacijama. Tu ima logike. Ali to sam rekao, moj najveći prijatelj u životu, Vladan Đorđević, unuk onoga Vladana Đorđevića, kaže, Vladeta, mnogo logično. Mnogo logična ideja. Nešto tu nije u redu. Zašto logično? Pa ako živiš u nekoj zemlji koja ima stalno ratove, ili siromaštvo, ili beda, pa otprilike to si i zaslužio. Ko zna šta si radio u prošlom životu? Je li to je ta, da li pseudologika ili logika? Ali on kaže, to je pseudologika. A onda živećeš ponovo da bi popravio stanje. I sad Veslan Krmpotić, naš vrsni pesnik i intelektualac, kaže, Vladeta, hiljade reinkarnacija. Ona je hindus. Ona je pravi hinduista. Inače, rimokatolik, rođena u Dubrovniku, krštena, nije prijalo još kao mlado i nije prijalo rimokatolicizam, samim tim ni hrišćanstvo. Ako si tako negde rođen, ali rimokatolicizam je on toliko svetaca velikih, kao i pravoslavni, naravno, čak i protestanti imaju tog Jakoba Bemea, velikog mističara, prevođen, Hrvati su prevodili Svetu Terezu Avilsku, čitao sam, unutrašnja tvrđava, vidite i to, žena, mističar, psihoanaliza, umeju poneki da kažu, pa to je histerija neka kod žene, ama mističar i žene. Rabija u 8. veku, muslimanski sufi mističar, to vam pet puta ponavljam, izvinite, ide ulicom, juri sa bokalom vode u jednoj ruci, buktinjom u drugoj. Šta radiš, rabija? Idem da ugasim vatru u paklu i da probudim u raju ljude. Da više nikad ne bude ni raja, ni pakla. Rabija, pitao je ja Jusuf Spahića,
postojala rabija, sačuvan 8. vek, sufi mističar. Dobro, Eva je kriva, jel da? Neprekidno kriva. Divno da je doktor Jović uvek u množini govorio o krivici. To ste primetili. Adam i Eva, krivi zajedno. A to sam vam pričao, pošto mi je knjiga izašla Hrišćanstvo i Islam, a pod naslov Sličnosti, razlike i originalna mesta u Kuranu. 20. sura, sura znači poglavlje. Znate šta kaže? Pojeli zajedno plod. Eva kriva za sva vremena, opet patrijarhat, koji je postojao davno pre Hrista, to sam već rekao. Hristos je došao da učvrsti poljuljani patrijarhat, propali patrijarhat u rimsko doba. To je bio kraj rimskog, rimske imperije, pa završavaju civilizacije. Ja ne volim da govorim o Evropi, zato sam i upozorio na Špenglera, koga Hitler voleo da čita, Propast zapada. Hitler je mnogo čitao, ali bio je lud. Ipak je bio lud. A, i to sam vam pričao. 4 stuba filozofije koji su se bavili nacizmom. Na 4 stuba je počivao nacizam. Rasizam, antisemitizam, antikapitalizam i nacionalizam. Može li biti nešto ovo poslednje? Ova poslednja dva. A ova prva lud. Naravno, rasizam je komplikovan. U njegovo vreme bio još mnogo više raširen. Vidite koliko se bori Evropa, bela rasa, Amerika, koliko se bori protiv rasizma. Izgledalo je kao da je Amerika rešila to pitanje. Crnci, pa Bože moj, pa mešoviti brakovi, koliko hoćete. Pa crnci dospevaju do velikih položaja, pa konačno je Obama je bio polucrnac. Baš sam bio zadovoljan lično kad je on došao. Ništa našto nije uradio. Teško se može nešto uopšte uraditi u politici u 20. i 21. veku. Ne treba se zavaravati s tom politikom više. Je li bilo matrijarhata? Je to stalno pitam već odavno kad sam još mladio. Čitao sam mnoge te stvari. Patrijarhat užasno dugo traje. Pazite, stara Kina, Indija, sve to patrijarhat. A dobro, kako sa rađanjem stoji? I to je teško pitanje. Je li opada natalitet na zapadu? Boga mi opada. Je se ruši porodica, dolazi doktor, profesor Zečević, divan jedan naš naučnik, Srbin, pravoslavan, živi 30 godina u Americi. Kaže, počelo je da se ruši i porodica u Americi. Najjača porodica bila u Americi od celog zapada. Kažete, pa naravno, kad imaju prihoda, mogu onda da stvaraju i decu. Više nije tako ni u Americi i ima rastavljanja sve više. I to mi je dalo povoda da pišem porodica bez patrijarhata, znak pitanja. Dakle, opet patrijarhata, bilo matrijarhata. Antropolozi, ne stižu mi nova literatura dovoljno, pa vas molim, ako među vama ima oni koji se time bave i koji čitaju, antropolozi, bar u 20. veku sam to još pratio, kažu bilo matrijarhata. Jakob Bachofen, Nemac, prevedeno kod nas materinsko pravo. Drevno društvo Morgana. Engels piše o matrijarhatu, takođe je povoljno. Nemojte, Marx i Engels su bili intelektualci. Marx je bio ozbiljan filozof. Pa mu nije dao đavo mira. U prvom delu njegovog života ni filozof, ozbiljan filozof, hegelijanac, molim lepo.
U drugom delu mu dolaze ideje o revoluciji i se bavi se ekonomijom. Ali je dosta pametno. Vidite šta je ekonomija? To je zrno istine u marksizmu. Uvijek i bilo. Ekonomija. Gde bi Nemačka podeljena na protestante i rimokatolike mogla biti baš tako sređena ravnoteža o kojoj je dr. Karudić lepo govorili i u drugom kontekstu. Ravnoteža, svi tražimo ravnotežu. Nema je, bio sam godinu dana u Nemačkoj, Freiburgu i Berlinu, radio kao psihijatar. Nema, Bože, sačuvaj. Ne daj Bože, nemojte. Još da želimo neke štrajkove i neke inflacije Evropi, ne znam, pa mi pravoslavni hrišćani smatramo se, a to takva zloba ume da se pojavi, tako i mi treba, kad bude tako, vidjet ćete šta će biti, a može biti loše stvari ako se Evropa nađe u škriptu velikom ekonomskom jednog dana. Ekonomija rešila ne samo Nemačku, nego i mnoge druge zemlje. Ljudi, to je zrno istine kod Marksa, treba voditi brigu. Danas svi govore o ekonomiji u prvom redu. Marks se ponovo vraća na katedre u Evropi. Ako što znate, taj socijalizam, kakav je bio u Rusiji i ovde, sačuvaj Bože. To ni Marks nije sanjao. Kao što nije sanjao da će u Rusiji biti revolucija. Nikad nije to govorio. Nikad. Jer to je velika čudna greška jednog pametnog filozofa, a to je u Engleskoj. Jeste, Engleska je bila spremna. Bilo jako velika razlika siromašnih i bogatih. Tu će biti industrijska, jel? Tu će biti revolucija. Bože, sačuvaj pametni Englezi, da ih ne hvalim previše. Posle Cromwellove revolucije u 17. veku nikad više Englezi ne dižu revoluciju. Reforme. Samo reforme nisu baš, ne znam kako, hrišćani, naročiti opada religiozom svuda u Evropi, pa i u Engleskoj, to je protestantizam. Anglikanizam, to je vrsta protestantizma, to je Henrik VIII, ko što znate, kad mu papa nije dozvolio da već četvrti brak sa Anom Bolen, kad mu nije dozvolio, kaže, ne da mi papa novu ženu, proglašavam Englesku i crkvu Englesku. Zamisli toga Engleza, postaje Engleska, Anglikanska crkva. Dobro, neće vam mnogo hvaliti, ali Englezi, Gulliverova putovanja Swifta, još u 18. veku ruga se Englezima. A Šekspir? Iznad svih. Šekspir, Dostojevski genije, književni genije, naravno religija, ali Šekspir je genije nad genijima. Da li je Šekspir Šekspir, još i to? Pisao sve moguće, pisao sonete, pisao komedije, pisao tragedije. Drugi je Gete, po mom skromnom mišljenju, ne morate prihvatiti. Gete je naučnik, filozof, umereno religiozan, panteista više nego, nije mu prijao ni rimokatolicizam, ni protestantizam, ali sad nemojte, pravoslavni imaju najlepšu crkvu, liturgija, čuli smo i to, dr. Jović je pomenuo, ta liturgija pravoslavna nigde nema. Ja sam u Parizu živio godinu dana sa švajcarskom stipendijom i kao psihijata radio. Sve sam posvećivao Ludi Jerotić, i džamije, i budiste, i protestante, nigde pravoslavne liturgije nema. To kad zapevaju u Rusi, Srbi, ljudi prelaze u pravoslavlje na zapadu i dan danas preko liturgije. Naravno, Kalistver, koga sam lično upoznao kad sam bio u Londonu na nekoliko meseci, iako nisam engleski nikad naučio ljudski. Kalistver je bio protestant, anglikanac i držao je u Oksfordu katedru za istoriju religije.
prešao u pravoslavlje, kad imao 30 godina, grčko pravoslavlje prešao. Na Patmosu prešao. Idite na Patmos ako imate para, iz Pireja, brod, noću, ide se na Patmos. Sveti Jovan, Apokalipsa, pokazuju mesto gde je pisao Sveti Jovan. Prele Patmos inače. A zašto još Patmos? Od 11. veka ne prestaje pravoslavna liturgija na Patmosu. Potvrdili mi tamo, bili su i oni po Turcima, ali ništa. Jedan Turčin, kažu, sa Patmosa to čujem, jedan Turčin kao neki tu nadzornik, ništa, Grci se nisu bunili, iako se stalno bune Grci, jeli? Ali na Patmosu se nisu bunili. Možete misliti, pravoslavni manastir na vrhu Patmosa, prelepo, 11. vek. Ima i ženski manastir, isto, pa naši episkopi i Amfilohije i Atanasije i Irinej preko leta su uvijek išli na Patmos. Dobro, dakle, o prošlosti žene smo dovoljno govorili, matrijarhata je bilo, da se sprema novi matrijarhat. Doktorka Rudić je bila vrlo umerena, ne govorila kao psihoterapeut porodični, ali rekla je ipak ono dovoljno što je trebalo da kaže, ja sam sad to malo potencijirao više, mada doktor Jović isto govorio o ženi, ali sam još više rekao, očajan položaj žene kroz vekove, ljudi dragi. Pa to je pokornost, znate da sam rekao, pokorni smo iz straha, poslušni iz ljubavi. Pa to je pokornost. Pa nije svuda bilo tako, bilo i srpskih seljaka koji su poštovali ženu. Pa nije svuda bilo tako. Ali grubijani, ipak, nemaš da pisneš ništa. Pitao sam jednog episkopa, ne moram ime da mu kažem, kako je mogla dozvoliti hrišćanska crkva, a onda i pravoslavna crkva, da žena nema ni osnovnu školu. Ćuti. Ništa nije odgovorio. Pa ljudi dragi, ni osnovna škola. Kažu da još pre 20 godina u nekoj planini, ne znam da kojoj planini, našoj seljak, otac, ne daje ćerku ni u osnovnu školu. I to je ovo što je opet lepo doktor Jović naglasio. Ne može biti to iz patrijarhata sve dobro. A tradicija? Pa tradicija dobra i loša. I uvek tako. A gde je ravnoteža? A gde je muškarac i žena? A evo samo za kraj. Koliko su slični, a koliko su različiti muškarac i žena? Pa ljudi dragi, to se sluša i od drugih, ne samo od mene. Anatomski, fiziološki, histološki, hormonalno i psihički, u ženi muškarac, u muškarcu žena. To psihički je od Junga došlo, čuveni animus i anima. Svaka žena nosi u sebi mušku psihu, to je njen animus, odakle joj? Pa od oca, naravno. Vidite koliko je važan odnos ćerke i oca. Ako očevi ne preteraju, pa naprave elektrin kompleks, kao što preteraju majke. I balkanske majke su preterivale. Balkanskoj ženi najvažnije je bilo da se udaje, ima decu. Muž, nužno zlo. Nužno zlo. Pa još seks. A ona troje, četvoro dece. A opet na to misliš. A 35 godina, a 40 ima i on i ona. Seksualno isto nije isto. Naravno, muškarci vole da čuju da su oni poligamni, a da je žena monogamna. Ja sam objavio knjigu Nedremano Božje oko u čudima prirode, a prethodno sam čitao bar 2 godine sve moguće. Preko 3/4 animalnog sveta je poligamno. To ne mora da znači da treba je čovjek da bude to. I stari i novi zavet zabranjuju preljubu. Nema šale, naravno to Jevreji nisu poštovali, Bože sačuvaj. Mojsijevi zakoni, jeli?
od Boga na Sinaju, ne. E, imali su više žena, David je imao harem, pa mu malo bio harem, nego od onog Urije, njegovog najboljeg vojskovođa, zaljubi se u, Viceveja, kako se zvaše, zaljubi se u nju, David, pored svih žena, i još je, a pošalje najboljeg vojskovođu da pogine u ratu, a on s njom. Kažu da je Solomon iz te veze izašao. A Solomon imao ogroman harem. Tako da muškarci tako to misle da mogu sve, da im je sve dozvoljeno. Ipak morali doći, ipak opomena. Prvo iz Starog Zaveta, onda, Boga mi, hrišćanstvo vrlo strogo. Monogamni brak. I to muškarci ne poštuju. Dosta vam je Miloš Obrenović. Crkva gledala kroz prste. A ne možete drugčije, ste videli to? Crkva pravoslavna gledala kroz prste, kroz vekove, uključujući i 19. i 20. vek, da muškarci, pa dobro, preljuba, to znaju ovi ispovednici, ako im to kažu, ispovednici, i pošto se družim s njima, monasima naročito, po manastirima, kažu ovako, najviše ispovedanja poslednjih 20 godina, žena ispoveda pobačaj, a muškarac preljubu. To su najčešće stvari. Preljuba. Ne da đavo mira, dobar brak. Uvek kažem sveštenicima, pišite 50 godina braka, zlatna svadba. Nisu se prevarili, naravno ne znamo do kraja, ali valjda, ima. Ja hoću čvrsto da verujem da ima. Nisu se varali, nisu bili ni lopovi, pa neko od njih čak nije išao mnogo ni u crkvu. Još i to. Moral bez religije. Imali morala bez religije? Boga mi ima. I to sam obraćao pažnju sveštenicima. Pazite na okolinu vašu. U nekom manjem mestu pogotovo. Ne ide u crkvu, dobar brak, nema preljube, nema lopovluka. Deca dobro napreduju, već i unuci tu, mali broj. Taj broj moralnih ateista je mali. A religiozni ljudi, jel treba da budu moralni? A da li su? A zato ja i razlikujem pobožne i religiozne. Dobro. Muškarac i žena, to je meni pitanje veliko. Koliko su slični, koliko različiti. Malo pre sam rekao, pa žene imaju tri hormona, brate. Dva ženska i jedan muški. Muškarci imaju ženske hormone. Jedno vreme se mislilo, ako je višak ženskih hormona kod muškarca, da je homoseksualac. Nije. Homoseksualizam je, Freud je tu bio u pravu, preko 90% stečen, 3 do 5%, najviše 5 do 7, rođen takav. I zato nikad prosje biti raznih povorki, nikad. 3 do 5, po nekoj drugoj američkoj, 5 do 7, rođen. Samo se s devojčicama druži, nikakvi snovi u pubertetu nema. A ko je glavni kriterijum? Homoseksualac koji mrzi žene nije homoseksualac. To je pseudohomoseksualizam i mi smo te lečili, uključujući Jerotića. Dolazili takvi. Homoseksualac nikad ne mrzi žena, naprotiv. Oni, društvo, pa bio sam i ja ponekad u tim društvima, žene se jako lepo osjećaju, sad tih 3 do 5%. Nećemo navoditi naše, tu nekoliko vrhunskih intelektualaca u Beogradu. To je bilo jako lepo žensko društvo, stvarno su bili u ženskom društvu. A imali ponekoga, naravno, ljubavnika, ponekoga, nekad su bili verni. A opet je pitanje da nije bilo i tu samo platonskog. Sve su to velike tajne.
i meni je ostala tajna odnosa muškarca i žene. Danas čini mi se da su najgori odnosi muškarca i žene u odnosu na ovu prošlost koju sam vam ispričao, kao i obično, i opraštajte uvek za opširnost. Ravnoteža, doktorka je lepo rekla, da probamo nekako muškarac i na ženu. Divno da je doktor Jović pomenuo plač. Jao. Pa hrišćanstvo počiva na plaču, ljudi, dragi, 2000 godina. A to sam isto pričao. Otac Mitrofan, da mu Bog da sve što treba, 7 dana me vodio po Svetoj Gori. Svuda sam bio. Nisam u Rumunskom, nismo stigli, jedino. Svuda smo bili, spavali. I sada ja u jednom grčkom manastiru vidim dvojcu starih monaha, Grka, nekako tužni, skoro depresivni, kao psihijatar to gledam. Rekao, oče Mitrofane, ne znam grčki, pitajte ako nije nezgodno, da li su zbog nečega tužni? On znao grčki kao srpski, pita i jedan i drugi, kaže, 2 godine već nismo plakali. Balkanski čovek da plače, homo balkanikus, homo heroikus, uvek pominjem dragu Petra Đađića, najbolja knjiga njegova je ta poslednja, ironično, naravno, pisao, jel da, rano umro, kad i ja ušao u akademiju. Homo balkanikus, plakanje, pa dobro, nije moglo se plače, trebali s Turcima voditi neprekidno ratove, a tek žena srpska vekovima da vidi muša da plače. A ja to vide u Parizu u 2 francuske porodice. Bliski sam bio, bio sam blizak s njima. Deca tu, 5-6 godina, žena i muž nešto priča, jedan je psihijatar, bio drugi lekar opšte prakse, priča nešto i plače. Ja ne gledam njega, nego gledam ženu i decu, potpuno mirni. Šta sve stoji pred nama, tako da volim taj optimizam doktorke Rudić, koji je realan, da se pokuša, moramo, pa i Jović je to rekao, da pokušamo šta možemo. Balkan, poprište večnih sukoba, a pravoslav je tu, a Njegoš tu, za mene genijalan, Njegoš. Nema, samo Milton i Njegoš pisali Luču mikrokozmu. Opet na Englez, ste videli. 17. vek piše o Luciferu, koji prvi sagrešio, ne Adam, i Eva. Ali nisam on dovršio Kuran. Pazite, 20. sura, Kuran, ko će čitati Kuran, sad i to još, ja 2 puta čitao, ali rekao sam, svaki dan čitam Evanđelje. Sura 20. Šejtan, đavo, obraća se Adamu i sve mu isto kaže što zmija kaže Evi, osim što kaže drvo besmrtnosti, ne kaže drvo poznanja dobra i zla, izaberi, uberi. Nema ni jabuke, ni zmije u Kuranu. Još i to. Trebalo bi žena u islamu da ima neke velike prednosti, jel da? Još od vremena Muhameda, pa ne bi se reklo da ima. Mada ima dvojca školovanih muslimana, teologa, kaže, ste vi zalazili Jerotić u muslimanske kuće? E pa rekao, nisam. E pa kaže, šteta. Ne znam. Dve nisam zalazio, a eto nisam, ne znam da li sam bio i u jednoj, valjda sam bio u jednoj i 2 kuće, ali oni kažu da je odnos u kući drugčiji. Ali kad se izađe van kuće, žena ima da ćuti, kao i u Crnoj Gori, kao i nekada kod Jevreja, vidite i to vam nisam rekao, Talmud isto, nije baš mnogo milosti bio prema ženama. Opet patrijarhat.
A danas ko ode u Izrael, idite u Izrael. Izrael, obećana zemlja. Čežnja Jevreja da se vrate u Palestinu, u njihovo pra zemlju, u njihovu. Vratili se, a eto, Palestinci su tu. I naravno, ko će se mrziti više nego dva brata? Kain ubio Avelja, pa to su braća, to su Semiti, brate. Jedni i drugi. A koliko je semitskih naroda nestalo kroz istoriju, a ostali Jevreji i Arapi, naravno Arapi ipak mnogo kasnije, a Jevreji su tu, treba arapska država, naravno treba da postoji palestinska država, da ne politiziramo, naravno da treba da postoji. I kako će živeti palestinska država i Izrael tu pored njih? Ko će to pomiriti? Ne znamo Božju promisu u istoriji. Znajte Božju promisu u vašem ličnom životu. Uvek tražite Božju promisu u ličnom životu. Ima ga. Ima ga. A u istoriji ne znam. Ne znam to. Hristos nije govorio o Božjoj promisi u istoriji. Zašto Turci toliko stotina godina? Ko je još bio u tolikom dugom ropstvu? Da li je bilo uopšte? Možda i bilo, ali to je neverovatno dugo. Zašto? Jer su toliko krivi bili Srbi. I evo poslednje, jer Bog kažnja. Priču sam i to. Tri mišljenja uglednih naših teologa, među njima i episkopa. Jedni kažu, Bog je apsolutna ljubav ili ga nema. Drugi kažu, ne uvek episkopi, drugi kažu Bog je ljubav i opomena, ne kaže apsolutna ljubav, ljubav i opomena. Treći kaže Bog je ljubav, opomena i kazna. E sad tu ćemo stavimo tačku, jer vi znate to, nagrađivanje i kažnjavanje nikad kraja. Da li je i u matrijarhatu, nikad nećemo znati verovatno, a mora da ga je bilo. Da li je i tamo bilo tako? Antipedagozi, o tome sam vam pričao, javlja se u svetu već dosta dugo. Pokret antipedagoga sa zapada. Vaša pedagogija, pa i hrišćanska, nije bila dobra. Zašto? Zbog nametljivosti. Nametljivi roditelji, dosadni, užasno. Nametljivi deci. A kako ostaviti dete da se samo razvija kao biljka? To su poređenje dali. Pusti biljku, pa i biljku treba zalivati. Pa Šveđani su probali neko slobodno vaspitanje, bez kažnjavanja, čak su išli i goli otac i majka u kući, da ne bi tu sad neke seksualne traume bilo, ništa nije valjalo to. I naravno skinuli su i to tako. Tako da ne znam, eto vaspitanje, nemam dece. Vaspitanje je vrlo komplikovano, ali to ne treba da pričam, naročito mladima, i onako je porodica u krizi i samo s Bogom možemo da imamo porodicu. Bez Boga porodica će raspasti. Patrijarhat, sumrak patrijarhata, ipak, nemamo žaljenja, a šta je novo? Novi matrijarhat. I sačuvala se doktorka Rudić da ne kaže to. Da li će u 21. veku, nije sve jedno, treba emancipacija, naravno, ali kako? A niko nije rekao da se muškarac boji žene, a možda se uvek bojao. A to je onda nešto drugo, drugčije i opet ono, sličnost, razlika. To je najteže od svega. Koliko su slični, a jesu slični, već sam vam dao primere, da imaju sve, i hormone. Sve imaju kao muškarac, muškarac ima u sebi ženu, nije homoseksualac, a nosi ženu u sebi. Svi veliki stvaraoci sveta nosili su vrlo razvijeno žensko biće u sebi. Svi. Tolstoj više nego Dostojevski. Ženski likovi u Tolstovim romanima, to je jedino Tolstojevo iznad Dostojevskog, su različiti. Kod Dostojevskog uvek njegova ljubavnica Suslova, Apolinarija Suslova, imao je dve žene,
legalno, i treća ljubavnica, Apolinarija Suslova, lepa i pametna, a to muškarci, to je najveće iskušenje za muškarca, i lepa i pametna, Lu Salome. Trudimo se koliko možemo da očuvamo i porodicu, deca, naravno, ali da žena ne bude samo majka i ne treba ništa više. Konzervativni Srbi, a ima ih ne baš mali broj u Srbiji, konzervativni koji upravo to kažu. Ženi je dosta, to lepo kuva, rađa decu, gotovo je to vreme. Nema više toliko, a nije bilo loše. Petoro, šestoro dece, najbolje bilo vreme. Ne treba ni psiholog, ni psihoterapeut, ni bračni psihoterapeut, dr. Gerudić. Ne treba, nije trebalo ništa. Svejedno da li je bio školovan taj muž ili bio neškolovan. Naravno, bilo više neškolovanih sa mnogo dece. Sve to međusobno se slagalo nekako, išlo relativno dobro, ali to je isto gotovo. Ne može više to ni u Evropi, čak ni u Americi, koja je imala više dece, jer je bila ipak bogata i bilo je dvoje, troje, četvoro dece. I poslednje, zbilja poslednje, Srbi ne znaju dovoljno. Najveći natalitet Srba pre Drugog svetskog rata, posle Drugog svetskog rata i danas je na Kosovu i Metohiji. Troje, četvoro, petoro dece i danas. Šiptari šestoro, sedmoro, osmoro. Niko ih nije naučio, a to isto ne mogu Srbi da se osveste nikako. Pa to je patrijarhat još uvek kod muslimana, ne samo šiptara, ljudi dragi. To je bila biološka, ne politička pobeda šiptara. Sad i oni imaju manje dece, to svi potvrđuju koji tamo idu, manje dece, ne može. Priličan haos, prostitucija, priličan haos, nema ni posla. Naravno, onda mafije, kad nema posla, mafija rastu, ali to je svuda gde nema dobre ekonomije i gde nema dobrih političara, ne možete. Mlad čovek završi čak i škole, nema ni zaposlenja, nema ni porodicu, nema ni stan. Mafija, ako nisi religiozan koliko treba, i da završim pravoslavno religiozan. Izvinite za dužinu.